I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu radimo zadatak iz kompleksnih brojeva. Potrebno je da izračunamo ovaj izraz. 2 minus i puta 2 plus i pa sve to na kvadrat minus u zagradi 3 minus 2i plus 7. Da vidimo čemu je sad to jednako. Za početak prvu zagradu ćemo da prepišemo 2 minus i, a cilj je kod ove druge zagrade da nam se izgubi ovaj kvadrat. Dakle, ovu zagradu ćemo kvadrirati. Mi to možemo da uradimo primjenom formule za kvadrat binoma. Dakle, da se podsjetimo, ako imate a plus b pa sve to na kvadrat, to se rešava po formuli a na kvadrat plus 2 puta a puta b i plus b na kvadrat. Dakle, ovde kao a uzimamo dvojku, a kao b uzimamo i i primenjujemo ovu formulu. Dakle, bit će prvi na kvadrat, odnosno a na kvadrat, to je zapravo 2 na kvadrat, plus 2 puta a puta b. Dakle, bit će 2 puta a nam je dvojka, b nam je i i plus b na kvadrat, to nam je i na kvadrat. Zatim, ovde možemo da se oslobodimo od ove zagrade, ali da pazimo jer ispred zagrade imamo znak minus, pa kad se oslobađamo zagrade, ispred zagrade se menja znak, dakle bit će minus 3 plus 2i i plus 7. To je sada dalje jednako. 2 minus i puta 2 na kvadrat je 4 plus 2 puta 2, to je 4, dakle bit će plus 4, plus i na kvadrat. Kada kod kompleksnih brojeva dobijemo i na kvadrat, mi ga menjamo sa minus 1. Dakle, ovo plus i na kvadrat ćemo menjati sa minus 1. A ovde recimo možemo, ja sam požurio sa pisanjem ovog minusa, možemo recimo ovu minus 3 i plus 7 da saberemo, dakle 7 minus 3, to će dati četvorku, dakle bit će plus 4 plus 2i, to je sada dalje jednako. Sada ćemo prvo sediti ovu zagradu, dakle bit će 2 minus i puta 4 minus 1 je 3, plus 4 prepišemo, i ovo isto prepisujemo sa strane, dakle plus 4 plus 2i, to je sada dalje jednako. Ovde množimo ove dve zagrade, svake iz prve zagrade sa svakim iz druge. Dakle, prvo množimo dvojku sa trojkom, pa dvojku sa plus 4i. 2 puta 3, to je 6. 2 puta 4 i to je 8, jer je 2 puta 4, 8 i samo prepišemo. Zatim množimo minus i sa trojkom i minus i sa plus 4i. Minus i, kad pomnožimo sa trojkom, to je minus 3i. I minus i kad pomnožimo sa 4, to je minus 4 i na kvadrat plus 4 plus 2 i. To je sada dalje jednako. Opet ovde, dobro, možemo da sredimo, imamo recimo šesticu i četvorku, 6 plus 4, to je 10. Zatim imamo plus 8 i i minus 3 i, to je 5i, i plus 2i, to je 7i, dakle plus 7i, i ostaje nam minus 4 puta, ovo i na kvadrat menjamo sa minus 1, dakle, umjesto pišemo i na kvadrat, pišemo minus 1, to je sada dalje jednako 10 plus 7i, minus 4 puta minus 1, to je plus 4, to je sada dalje jednako 10 plus 4 je 14 i plus 7 i. Dakle, prednost ovog našeg izraza, kada se uprosti, dobije se da je jednaka 14 plus 7 i. To je to što se tiče ovog videa, dakle, obnovite formulu za kvadrat binoma i vodite računa da u radu sa kompleksnim brojevima, svuda gde vam se javi i na kvadrat,
već u sledećem redu ga menjajte sa minus 1. To je to za sada. Pozdrav!